ja mislim da je taj slučaj, a zapravo onda i ovaj Nadin slučaj nas dovodi u jednu jako tešku situaciju, a to je da kažemo da u stvari poruka koja se šalje kad i prijavite nasilje institucijama koje, a toliko dugo smo se borili za to da institucije budu one koje to treba da rešavaju, dakle ne da bude svaljeno na, samo na solidarne mreže žena i na javnost, dakle da one kada ne radi mi opet moramo da se vraćamo jel, tim alternativnim mehanizmima javnosti i opet ženskim organizacijama ili ošte ovim mrežama solidarnosti koje se sada grade, bilo da već postoje, pa na neki način nude, zašto bilo da se ad hoc stvaraju. Ja ne bih rekla da institucije ne postoje, one postoje, ali su dosta trome i pitanje je koliko su zainteresovane od slučaja do slučaja. Isto tako, dakle, mi znamo da imamo problem generalno i u pravosuđu i u tužilaštvu. Mi smo imali nekakav paket pravosudnih reformi koji je nama ovde predstavljen kao nešto što će savršeno rešiti sve probleme. Mi sada imamo nezavisno pravosuđe i samostalno tužilaštvo. Ja vrlo sumnjam da smo mi do toga došli i da smo uopšte uspeli da ga učinimo čak i efikasnim. Dakle, tako da u ovom slučaju mi vidimo baš to. Dakle, da je s jedne strane neka kazna smanjena, a da nakon toga kada su se Dušici Sremčićić upućene pretnje da će biti ubijena ako ne povuče tužbe, dakle da se na to nije reagovalo dok ona nije izašla u javnost. I to je, s jedne strane, kažem, vrlo zabrinjavajuća poruka, da onda zapravo mi svakodnevno upućujemo ljude da se obraćaju javnosti, a onda se svi stavljamo u poziciju i sudova i tužilaštva, što mislim, zapravo nije način na koji jedno društvo organizovano treba da funkcioniše. Ali ukoliko, dakle, taj vapa javnosti usmeren ka institucijama da one ozbiljnije se pozabavaju ovim pitanjima ne profunkcioniše, mi nemamo drugog izbora. Dakle, prosto to je nažalost tako. Ja sam u toku ovih godina dana, kako sam narodna poslanica, iznosila više predloga kako sam mogla, dakle, sa instrumentima koje sam imala pri ruci kao narodna poslanica. Najprije rekla bih da sam ja pre nešto više od 3 meseca kao članica Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova podnela zahtev za javnim slušanjem. Zapravo, idealno bi bilo 103 javna slušanja vezana za problem femicida. Dakle, jedan je taj čuveni nacionalni kontrolni mehanizam za praćenje i analizu tih slučajeva femicida, šta je njima prethodilo, dakle, ne samo brojanje o čemu se stalno govori, nego i analiza koja bi nam onda dala informacije kako onda da menjamo naš i zakonodavni okvir i sve neke druge regulative i prakse institucija. Drugi, i taj je meni dosta značajan, o tome je govorio i Autonomni ženski centar, posebno u slučaju, recimo, ubistva u Pirotu, gde smo imali isto informacije i sudu i tužilaštvo koji su smatrali da na kraju sistem nije zakazao, žena je ubijena. Tako nešto slično se dogodilo u Novom Sadu, u slučaju koji ste spomenuli. A to je ta disciplinska odgovornost tužilaca i sudija. Kada su i menjani pravosudni zakoni, dakle, suštinski je derogirana jedna odredba Zakona o sprečavanju nasilja u porodicama o disciplinskoj odgovornosti sudija i tužilaca ukoliko, recimo, ne postupe u odgovarajućim rokovima. Tim novim zakonima je u tim disciplinskim postupcima, odnosno razlozima za disciplinske postupke, su te odredbe iz drugih zakona obrisane i tim je u stvari derogirano nešto što je po mišljenju onih koji se time bave, dakle, dosta dobro funkcionisalo u ovom zakonu o sprečavanju nasilja u porodicama. Tako da meni se čini da s jedne strane i te diskusije koje sam tada imala sa ministarkom pravde, a i naknadno kada sam govorila o femicidu, njena reakcija je bila femicid, isticanje femicida uopšte je jedna vrsta diskriminacije, što bi sad bilo nešto drugačije ubiti ženu. To je javno i rekla. To je javno rekla meni kao odgovor na jednu diskusiju u parlamentu. Meni se prosto čini da mi nemamo volju da se razume uopšte šta je rodno zasnovano nasilje i da onda kada se o tome priča se o tome, nemojte da politizujete, prosto toga je bilo i ranije, tačno je bilo i toga ranije, ali to ne znači da mi sad ne možemo pričati o tome zato što možda politički stojimo sa druge strane, pokušavamo sada svi da učestvujemo u rešavanju nekakvog problema. Dakle, prosto jedan od predloga je za koji ja samo mislim da mi trebamo da diskutujemo. Ja zaista ne tvrdim da je to neophodno. To je razmatranje pitanja da li femicid treba da bude posebno krivično delo. Dakle, toga imate u mnogim zemljama Latinske Amerike gde je, i u nekim evropskim zemljama, dakle, gde imate baš ogromne stope femicida i to je jedan način borbe da se prosto pravosuđe i tužilaštvo, da te kazne budu i veći i da može adekvatnije onda da se meri kako do njih dolazi i
kako se onda sprečavaju u narednom periodu. Ja bih sad to odvojila uz ogradu da i nisam pravnica, da nisam u tom smislu možda sad kompetentna da to ocenim bez neke prethodne analize. Jedno je verovatno ono šta su po zakonu moguće kazne, a drugo je pitanje koje se zapravo kazne presuđuju u konkretnim slučajevima. I verujem da bi analiza pokazala da se zapravo u ovim slučajima često da su te kazne manje nego što bi mogle da budu, što bi meni upućivalo. To je otprilike nešto što sam, čini mi se, do sada zaključivala na osnovu stvari koje sam imala prilike da čitam, ali ovo kažem uz rezervu, morala bih to da proverim. Dakle, da možda nije toliko problem u tim mogućim, možda one negdje i treba da budu veće, ali dakle da je zapravo ovo što je Tijana rekla u efikasnosti sistema i primjeni toga. I takođe, ja se bojim, moram da priznam, tog jednog uobičajenog odgovora autoritarnog sistema samo na kazne. Dakle, mi smo to imali i ako se sećate kada je bilo i velika ženska pobuna nakon slučaja silovatelja koji je završio na naslovnoj stranici Informera, da je tada, recimo, predsjednik Vučić izašao sa pričom o tome da će se promeniti krivični zakon i da će to biti veća kazna za silovatelje. Iako samo po sebi, dakle, to nije tada se ticalo tog problema promocije silovatelja u medijima i osjećajne bezbednosti kod žena. I zaista se radi na nekim izmenama krivičnog zakona koji možda će se ticati toga, to zapravo mi ne znamo, jer tako predsjednik izađe nešto kaže, to ne znači će to stvarno tako da bude. Ali se bojim tog olakog rešavanja problema koji su mnogo veći od samog kaznenog sistema. Dakle, mislim da je mnogo važno pričati o prevenciji i o sistemima podrške zaštite, koliko sigurnih kuća imamo, na koji način šaljamo poruku žrtvama. Dakle, mi smo godinama ubeđivali da treba neko da prijavi nasilje, kao što ste rekli, sad došli u situaciju da kada ga neko prijavi, sistem ne reaguje, možda se osjećate još nebezbednije. On bi to imao legitimiteta da kaže da je sistem stvarno radio sve što je mogao. Ja stvarno mogu svedočiti tome da nije. Dakle, da je sve jako sporo. Recimo, Savet za suzbijanje nasilja u porodici je formiran tek u martu, u novom sazivu vlada formirana na kraju oktobra. To je samo jedan od primjera. Dakle, prosto olako odbacivanje i relativizacija nasilja je stvarno nedopustiva s njegove strane u ovom ili bilo kom nekom drugom slučaju. Tačno je da možda kada sistem i savršeno funkcioniše nećemo možda uspjeti da zaštitimo svaku ženu, zato i moramo da imamo i neke ove van institucionalne sisteme podrške, ali mi nažalost nismo dotle još uvijek došli.